sam došao, došao sličan, sličan ljudima, ljudima koji, koji na srcu nemaju, nemaju ljusku. I sve sam menjao, menjao u grudima, u grudima, u grudima, u grudima za jednu, za jednu pesmu, pesmu dobru, dobru i ljudsku. U nebo sam se suno vratio, sa svima sam se vlažno ljubio. I kome treba nežnost vratio, i kome treba nežnost gubio. I otkrio sam da u meni dan ume da se zakikoće. Ovo je pesma molitveni za one koji sunca hoće. Ima jedna, ima jedna izvanredna stvar koja mene nervira. Naime, kad god me predstavljaju negde, onda kažu ovo je pesma Plavog čuperka, kao da ništa u životu drugo nisam uradio. Ja volim Plavi čuperak, volim decu, ali pored Plavog čuperka napisao sam još 13 knjiga. Čini mi se, čak su neki mnogo bolje od čuperka. Što ćemo vidjeti kasnije, vjerovatno. Onda sam pravio filmove, slikao sam. Slikam i dalje, naravno. Čak sam se bavio i komponovanjem, ja vjerujem, tako malo slatku šansonucu. Novina sam, evo, već punih 20 i nešto godina. U svemu tome, valjda sam predstavljao po nešto. I onda mi je krivo kad ovaj... Posle svega toga čovjek mora da bude rob samo jedne knjige i da ju robuje stalno, jer tako je, eto, u modi i tako je nekako zamišljeno. Poštovanih pronalazača, prvi uspeo da patentiram pod istim rednim brojem osmeh zanosa i cinizma. Ja sam ispred nosa svoje vrlo uvažene generacije prvi išao da unjušim oblake i prvi se namrštem vratio. I sad znam da je mudrije učiniti korak van sebe nego proći milione kilometara u svojim grudima. Inače, bio sam pomalo vambrašno zaljubljen u vedrenjače i stanične restauracije i pošteno sam, čini mi se, platio kiriju što sam živao među ljudima. Kad sam napisao prvu pesmu? To je pitanje koje se postavlja svim piscima uglavnom. A ja nikad u životu nisam napisao prvu pesmu, nego sam napisao drugu. Prvu sam prepisao Desanke Maksimović. Ja sam tada bio učenik trećeg razreda osnovne škole u jednom selu koje je bilo jako daleko, pomalo i bez knjiga i bez svezaka. Sa pisaljkama smo nešto na tablicama pisali i ja sam se dokopao te knjige Desankine koja mi se strahovito svidela. I odabrao jednu lepu pesmu i prepisao i proglasio da je to moje. I selo je selo i vrlo se brzo pročulo da sam ja napisao jednu lepu pesmu. I svi su klimali glavama i govorili da ću ja biti nekada jedan veliki, veliki pravi pesnik. Ja drugu, posle nisam pesmu smeo da prepišem iz knjige zato da me ne uhvate. A bojao sam se i da sam napišem jer sam znao da će biti lošija sigurno. I tako sam ja od slave živeo, ceo taj treći razred osnovne škole i bio slavan u selu i kad se završila škola, kao i danas ovaj, dečacima i devojčicama koji su odlični đaci, u školi daju knjige napokon na kraju školske godine i ovaj, ja sam dobio isto tako knjigu. Iako nisam bio baš sasvim dobar đak, i, jer ja sam stalno nešto zamuckivao, ja zamuckujem i danas i onda dok ja treba da izgovorim neki svoj zadatak, onda mi kažu bolje sedi i onda mi daju neku srednju ocenu. Ali ja sam dobio jednu knjigu fino, ovako upakovanu u hartiju za razliku od drugih mališana, odlikaša koji su dobili knjige otvorene. I vidio sam da me tada ovaj, učitelj mi je kupio istu knjigu Desanke Maksimović iz koje sam ja prepisao tu pesmu. On je na jedan fini, na jedan inteligentan, pošten i pravi način rekao mi da sam ja ukrao nešto,
nešto što nije moje i opomenuo me. Vrlo je velika sreća što je on to tada uradio. Da tada nije uradio, možda bih krao celog života, možda bih prepisivao od drugih ljudi i dalje. Možda nikad ne bih imao zadovoljstvo da sam nešto stvorim. Meni se čini da je veliko zadovoljstvo napraviti ponekad jednu igračku i od krpica, pa ne mora da bude kao kupovna u nekoj radnji. Da je veliko zadovoljstvo, recimo, napraviti jedne klizaljke od drveta, kao što smo mi pravili kad smo bili mališani, sa žicom jednom dole. Meni se čini da je u stvari najveće zadovoljstvo kad čovjek sam nešto stvori, svoje, sobstveno. I jedno jutro ležimo ja i moji mališani u krevetu i slušamo radio Beograd, jedan vrabac svrkuće u 7 sati ujutro, dobro jutro, deco, i jedan mališan iz Niša čita 5 svojih pesama, 5 divnih svojih pesama koji su nam se svidale strahovito, i meni i moji mališani kažu, pa slušaj tata, to su tvoje pesme. Meni je vrlo drago što sam doživeo danas da neko drugi od mene prepisuje. Mislim da je najveća sreća čovjekova kad od njega kradu, kad ima, a ne kad on mora da krade od drugih, kad ne. Postoji jedan neverovatan gad koji se zove Miroslav Antić. Ždere moj hleb, pravi moju decu, nosi moje odeva. Sa mojom ženom redovno leže u krevet svake noći, jer zna da sam tog trenutka sigurno daleko negde u Leningradu. I taj Antić, koji je me upropastio i kao pisca i kao čoveka, dakle, taj Antić koji će jednoga dana vrlo strpljivo leći u moju sopstvenu grobnicu, pita me jedno jutro, šta vam je, Boga mu čoveče, izgledate mi nekako bolest. A šta se, izvinite za izraz, baš njega tiče kako je meni i dokle mi. O meni se najlepše brinu oni koji me ostavljaju na miru. A on pere ruke mojom rakijom, ima ključ od mog ateljeja, petlja sa mojim plavušama. Ljudi taj me tera da čitam knjige, ogovara me u mojoj rođenoj kući i dere se na mene, svašta laže. Mome sinu, zamislite, svinjariju mome jedinom sinu kupuje sladoled. Bio sam mornar. Bežao sam. Ili odem, na primjer, u Pariz. Pokrijem se ćebetom preko glave, pustim brkove, a on me i tu pronađe u nekoj bednoj ulici Žolive, u nekom bednom hotelu, i vrati kući i rasplače. Mati moja Melanija, koja ne zna da je rodila mene, a ne njega, više ga voli, više mu veruje, i on to još kako koristi. A on je, uveravam vas, on je ta upeglana stoka kojoj ja pišem biografiju, on je ta uvažena životinja kojoj ja dižem spomenik, ovako popljuvan i sam i do krajnosti zgađen, što moram da mu javno pozajmim oči i dušu i ono malo para koje sam jedva pozajmio. Kad sam ja, na primjer, skakao sa Petrovaradinske tvrđave, on je uskakao u đačke čitanke. Kad me je doktor Savić lečio od alkohola, on se pravio kao da ima neke veze sa filmom. Gde god se pojavim, gurao me je da ga ne obrukam. Primao je moje nagrade, mešao se u moje snove. Jedan licemer, jedan stvarni licemer, jedan provincijalac. Jedan koji je trpeo sve ono što ja nikada nisam umeo da istrpim. Koji sada tako divno žuri da crkne što pre umesto mene, da bi umesto mene svinja jedna, da bi umesto mene što pre jedini živeo. Kada se sve sabere, Miroslav Antić je stvarao za 100 života, a ne za jedan prosečan život. Pisao je poeziju, prozu, drame, scenarija za dokumentarni igrani film, slikao je, režirao, bavio se novinarstvom, putovao, ludovao. Verujte mi, bio je posebna, ali nepriznata nacionalna institucija, o njoj se mora drugačije suditi, ako ne danas, a ono sutra, kada pristignu nove generacije, neopterećene iskrivljenom slikom o Miroslavu Antiću.
čini mi se strahovito banalna. Poetska figura koja se može ovako porediti sa ovim danom koji zalazi polagano. Iako me je to sramota, mislim da je to najbanalnije što sam uspeo da kažem u životu. Ali eto, dan zalazi, ja imam 40 godina i smejem se. Neko umre i žale ga. Žale ga zato što je živeo recimo 35 ili 60 godina. A ja mislim da sam prevario mnoge ljude. Mislim da sam živeo strahovito dugo. Mislim da sam živeo prvo ovih 40 godina kao Miroslav Antić. Otac porodice, tata, suprug. Onda živeo sam 40 godina kao novinar. Jedne redakcije u kojoj sam svakog dana morao da zaradim svoj hleb. Posle toga živeo sam 40 godina kao slikar, živeo 40 godina kao pesnik. Živeo 40 godina tajno po kafanama kad me niko nije video. Kad sve to saberem, meni se čini da sam živeo 300 godina, 350, 700 godina. Da sam živeo daleko duže od drugih ljudi. I mislim da mi treba zavideti kad umrem, a ne da me treba žaliti. Mislim da sam srećan. Ja sam u stvari najsrećniji čovjek na svijetu. I od te silne prevelike sreće ja sam umoran. Umoran sam ne od sebe, umoran sam od onoga što stoji iza mene. Ima jedna pesma, jedna jako lepa moja pesma. U stvari sve su moje pesme lepe i genijalne, ali ova mi se sviđa. Jedna pesma koja kaže, moj umor potiče od zvezda. Nad nekim krovom u nekoj krošnji, na vrhu nekog grebena, vidiš kako kad tebi dolazi sjaj davno pogašeni galaksija i opominje te da ništa ne počinje u tebi i da se u tebi ne može ni završiti. I mislim, u toj pesmi sam svašta lepo rekao, kao što to već i umem, ali kraj mi je važan, gdje sam kazao, zaklopim oči. Ali to ne znači i da sam pogasio sa zvezdu. Nebo može biti siromašnije za jednu mrtvu zvezdu ili mrtvu galaksiju, ali ne i za njenu svetlost. Nad nekim krovom, u nekoj krošnji, na vrhu nekog grebena, jedna nova planeta koja tek raste iz pramagle, znam, već je umorna od mog umora. Ja bih vrlo voleo kad bi me pustili da se malo odmorim ovako umoran od mojih 300 ili 1300 godina i da razmišljam o toj jednoj novoj planeti koja se rađa iz pramagle i pođe nije ni to kad ja nešto dam mojim ališanima koje volim. Ni onima koji su bili pre mene. Poezija je čini mi se. I mislim da je to najveća hrabrost poezije. Živeti preko sutra i živeti za preko sutra. I ako budem u stanju da preko sutra da dođe jedna treća, četvrta, peta generacija, sretnem nekako hladan, mrtav i rekao jedan moj prijatelj, čak i beo jedan svet, onda mi se čini da je vredilo da sam živeo i da je vredilo što sam stvarno i u istinu pisao ove stihove u koje strahovito verujem. Vjeruju pojedinu pojed i vojinu ravnicu, mater moju i upljuvanu i svetu, tu Vojvodinu u hlebu, u soli i u vinu. I volim je, volim je od štala do neba, od blata do pšenice, toplu od ciganskih gudala i blagdanskih očenaša, vršidbenu i zadušničku smeđu kao devojačke pletenice, tu Vojvodinu čardaša, čaša i bezemljaša, gde su služili bdenija i ljude za glavu skraćivali pa su je voleli ljudi i kleli i psovali i plakali. Hej, pa je volim svetonikoljsku, velikogospojinsku, kad se lumpovalo od Vršca do Temišvara, Sombora i Segedina,
i niko u brkovima nije nosio tako gustu pesmu kao taj narod, robijaški, prvomajski, razbijenih temena i zuba, i Vojvodinu Bečku i Varmečku sa tuđim barjacima pred četama Kauntka regimente. Istorija kraj druma silovana i zaklana, i šestoaprilsku, obešenu o bandere, uzoranu po čelima, od krvi izopijanu i partizansku, kad je oktobra donela proleće selima. Al prskajte Kajsije zvezda u kosi drveća njenog, uvek će biti krovova, pozadi krova svakog, jer uvek se rumeno nastavi na rumeno. Jaoj, ravnico, jaoj, krtico, jaoj, bezglava tico, jaoj, sve moje ravno i zeleno, od vina crveno, od krvi rumeno. Širok Dunav, široke pustare, široko crno devojačko oko. Oče naš, iže jesi i iže nisi. Oče naš u opancima, u katancima i u lancima, a brat bratu o vratu i po vratu. Četir konja debela u pesmu si uprezala, četir konja debela u srce si mi urezala, a vere četiri, a peta ciganska, a šesta iz tambure riče, a grobovi, najveći bregovi. Volim te što si prosta, sirova, divlja, pitoma i tako mnogo luda. Volim te, volimo prosti. I zapevaj pijano radski, mađarski, tocki, lički, bosanski, crnogorski preko mojih dalekih njiva i voleću te uvek, krvavo moje odojče i pesmo nova, jer se ne stidim tvog otegnutog govora, ni slanine, ni kudeljni gaća. Od paorske sam krvi, psovki, radosti, snova. Razdrlji prsluk i gutaj, ja ovu zdravicu plaćam.